Pa bilo je tu domino efekata, bilo je lične frustracije najviše. Ja ću biti objektivna, pošto me zaista 99% vas ne zanima ovde. Ja ću biti objektivna i reći ću prvu osobu koja je definitivno najomraženija, to je Teodora. Zato što je ona definitivno imala najviše konflikata ovde sa svima, svi su skakali, ja sam baš posmatrala da ovde vidimo sve. Ili oni koji su direktno napadali, indirektno, ili ovi koji su sebi govorili u bradu, a njih je bilo definitivno i najviše. Najviše konflikata imao je Lepi Miće. Ne, ja govorim za sad, to je moje mišljenje, hvala. Imala si i ti, Neno, imaš i svaki 5 minuta. Ali iz drugih razloga, prema Teodori ja sam videla najviše mržnje, ljubomore i tako dalje i tako dalje, tako da nju bi navela kao osobu koja je najomraženija. O njoj se najviše priča po ćoškovima, kako kažu. Ona je non-stop tema, non-stop tema za novinare, non-stop tema za pitanje gledalaca i non-stop tema kad krenu da je napadaju ovde. Ja vidim svi komentarišu sebi u bradu. Što se tiče druge osobe, htjela sam da kažem divna, ali nije niko pomenuo Milicu Dugalić. Milica je osoba isto koja non stop je isto napadaju zbog njene dikcije i tako dalje, zbog njenog dugog pričanja. I kod nje još više vidim ljude koji govore sebi u bradu i neće ništa da je kažu, a prevrću očima kada ona krene da priča ili namerno je potpaljuju da krene što više da priča da bi, ne znam, odužila sastanak i tako dalje.